DJ Max. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u Gagi Emperor. Da, više nismo Gagi HD, već smo Gagi Emperor, što znači u prevodu Gagi Car. I danas ćemo malo da igramo Minecraft, tu smo na Mineplexu. I toliko, ne znam, ne više što da gameam. Jedino što bih htio da se zahvalim onima koji su me subovali i koji mi pomažu ovome i to tako. Ja ga ovaj nosim da pomogu i na to pomoći i to tako. Prežive. Evo nosim ovcu. Tako. Idemo s njim, najbolji smo. Tako. Ne vraj. What the fuck? What the fuck? Neko nam znut. Dobro je, trijamo, prvi smo. Ali plavi nas možda prestignu. Gledi ga, hudbunima. Aj, kaži mi da si ti hudbun. Tako je, bravo, donesi ovdje. Gdje si, pička, na što se bežiš? Šta bežiš se? Marš. Priga. A, on je pička. Inače ovaj account što sam dobio, onako sasvim je ekstra, znači veoma je jak, rank je ultra. Sad ćemo valjda još malo da pređemo u hero, zato što imamo već 200.000 i nešto gamesa. Ja ne znam sad rank od čega zavisi, da li od gamesa, da li od killova, ne znam ni ja. Daj bro, vamo be. Mamu vam jedan. Umri be. Umri mamu je. What the fuck, ne znam ko prevedim. Umri. Čekaj, stani, ajde ubij, ajde. Evo, 1000. Opa, vajču, idemo 5 komada. Ajde bre, dovedi tu 600 jedan ti sve ljubav. Ja ustupijem. Još bre jedan ti sve. Gdje si krenuo pičku? A to će ovamo da jedan ti sve. Jedan ti sve prošle. Gdje si jedan ti sve. Ajde bre. A te bežiš bre mamo. Ajde brže. Dobro je, prati nas. Ne. Nos. Vici. Ja ustao s jedan. Ubi ga svemu jedan šiftarsku. To, bro. Aj, moramo da pobedimo, bre. What the fuck? A, dobro, ja rekao vag. Ali nije. I ovih ovdje čekaju. Ne, ja ću da uzmem. Ja ću da uzmem. What the fuck, je za pička huzunska. Preko 5 bloka mu udara. Neće umjeti. Ako imaš huzun. Ni to ti neće pomogne, ušto te jedan. Viš šokoladan. Aj, brate, na 5 smo stali, bre, da li je ovo moguće, bre, jedan. Ovo će malo da maznem.
sad ću ja to da... Oooo, gledaj ih plavi, proslavili se. Ali jedan mi ih uste. Uzmi vrtove, pička ti njete. Tako, ajde. What the fuck sam doneo? A mama je mene bolam da je... Ja ušte da si je. Sad ste da ne bavite, budemo ušao opet u crveni. Pičkava materina. Ostalo si 1, 2. I sad ćemo malo luki strelom. Tako. Idemo mi opet u crvene. Da im se osvetimo. Jebem mi ih usta. Usta da ih jebe majmunska. Pičke jedna ciganske. Usta jebem. Ajmo, ajde, gle, šta je ono? Ajde pomeri tu tvoju retardiranu glavu. Aha. Šta je ovo šniferku, a? Hoćeš. Znači, onako dobro si ti. Malo da vam pokažem parkour, a? Opa, ste vidjeli? Od ovako drvo da skočite na kamen, a? Ne. O, brate, u žuti. Vidite kako ću ih trole. Sad ću da stanem. Kao da nije. Šalim se. Idemo. Odmah je neko pukao. Umride. Sve vam je. Znači kao i sami što možete da provalite. Da sam ja glup. Dobro, mislim glup. Šalim se. Mislim da neki prvo ovo ne gledajte čisto ono. Ne znam nije šta da snijam. Ono za ocjenjivanje desktopova to. Malo sam se zeznuo. Nešto su mi se slike pogubile, ne znam nije šta je. Ne mogu uopšte sve da mi se onako sakupe na jednom mjestu. Ne znam nije gdje su ali novci sada mu jedem kevu. Ja to nešto malo ne uredim, ne znam nije šta je bilo. Sve mi se slike pogubile. Dok ih sve onako ne nađem da vidim koje su, evo. Jer neki nisu baš stavili ono na status koji sam objavio. Neki su na zid, jedan stavi na zid, posle oni krenu pa stave na drugom mjestu. Ne znam nije šta su radili. Ali nema veze. Ne, mrš, gdje me ugleda pička. Beži. Beži bre pička ti materina pa tebi. Evo isti ko Saša Matić ne vidi. Jebi ga brate, ovo vidi ga crvendač, ovo sad ću jebiti, abe. What the fuck. Opa vajču. Znači ovaj zvuk kad se čuje. Eto, znači nekog sam pogodio. Sad ćemo mi, znači mi smo već jednu ovcu doveli. Tako sasvim okej. Mrš bre, mrš jedan i sve. Mrš. Opa vajču. Kakav sam ja to mrš. Nećeš. A ne vre... Brate, ja sam majke mi bolest. Vogeri ga, pička jedna. Na 2 srca sam. Tako je, bravo. Bravo, majstore. Bravo, majstore, samo smo najgori, sve su na ovce pokrali. A nema veze. Znači, ja ne znam, ovdje na ovom Minepexu, znači... Baci bre to. Vidi ga huzuni, vidi ga pička huzunska. Jebi, idemo još 2 minuta, ako nešto uspemo, barem drugi da budemo. Znači, ne mora baš da pobedimo. Ali barem drugi. Barem drugi. Da budemo, jer ono šta. Bolje drugi ili nešto tako nego zadnje. Dođi bre ti ovamo. Tako. Evo ga još minut i 7. Nemaš, ovo brate, mi smo sad treći. Ajmo, bravo, brže. Bravo majstori. Tako je. Dobro, opet smo treći, ovdje ćemo sad ih prestignemo.
A ja ću da čuvam. Ubij ga da pičkajmo. Ajmo, dvojica smo, ajde. Treba da ga uzum. Ne, niko ne smije da nam uzme ovce. Dobre, sad smo treći. Ja pa treći, drugi, to je dobro. Znači, evo ga. Idemo. Tako je. Bravo, bravo. Idemo 4. Ako uspemo te donesemo, onda to je još bolje. Ali ne bih rekao. Ne verujem da ćemo mi to da uspemo. Ajde bre. Znači ove što su napravili ovako oko ovih ovca, to mi se uopšte ne sviđa. Treba 10 puta da petimo tebe da biste uzeli. Ovo evo ga 7-7, bravo. 4. Gdje si krenuo da piču ti materinu? Ubij ga bedere, jebem mi ga osta. Vreć se ga vamo. Tako je. Bravo majstore, prvi smo. A možemo imamo to. Ne, prvi. Prvi moramo. Ne, vratite nas. Bravo. Ne. Ne. Vrati. Vratite nas. Ne. Bravo majstore, idemo bre, najjači smo pička. Evo kao što vidite sad smo pobedili, jednu smo izgubili, jednu smo pobedili. I toliko. I to je bilo to ljudi što se tiče ove epizode na Minecraftu. Vidimo se u nekoj sljedećoj, možda bude neka druga igrica, možda ćemo igramo Dragons, možda ćemo nešto drugo. Vidimo se, čao. Twerk, shake, drop, repeat. Twerk, shake, drop, repeat. Twerk,
on the beat, so twerk it, bitch. Like. Twerk, shake, drop, repeat.